Ovaj video sponzori su od strane Critical Opsa, besplatne taktičke pucačine koje se igra na mobilnim uređajima. U ovoj igri ćete naći akciju brzog tempa, razne zabavne modove igre, tečan gameplay i sjajnu grafiku za Android igru. Jako je bitno reći da ova igra nije pay to win, vi kao igrač postajete bolji vremenom. Lako se počinje, ali se teško postaje najbolji, a sa njihovim novim ranking sistemom ćete znati i koliko ste daleko od najboljih na svetu. Kliknite na link u opisu i idite na Facebook stranicu igre za više detalja, a možete je naći i na iOS i Android Play prodavnicama i skinuti igru besplatno. Ćao, ja sam Ljuba sa kanala CS Balkan i danas ćemo da gledamo degenerike u njihovom prirodnom okruženju. Naši prvi potencijalni degenerici su osumnjičeni s jedne strane, a Stump sa druge strane. To su vođe njihovih čopora, alfa mužjaci retardiranosti. Gledaju jedan drugo kroz zid i kreće okršaj polako, gde vođa čopora kog mi gledamo jako veliku štetu pravi vođi suprotnog čopora, koji na kraju mora da se povuče. Ok, ja ne mogu više ovako da pričam. Kao što ste mogli zaključiti do sad, u ovom meču imamo dva čitera, našeg osumnjičenog i ovog Stampa. I da, obojica čituju, obojica imaju VH, mislim da nijedan od njih nema aim assist. U protivničkom timu dva čoveka imaju revolvere. Evo imam prijateljski savjet, revolver je k***ac. Da vidimo, može li naš osumnjičeni da uzme pištolj rundu. Može li da ubije jednog, uspeva. Njegov saigrač je pao u 1v2 situaciji. Deagle protiv revolvera. Ko će pobediti? Revolver! Ali, nije došlo na vreme. Naš osumnjičeni je uzeo rundu, 11-5 je. I ovaj meč deluje kao da će vrlo lako ići u korist našeg osumnjičenog. Ja ne znam šta on ovaj pokušava da uradi. Mislim da su ono bili bunny hopovi. Mislim, pokušaj bunny hopova. Izgleda da mu VH ovaj nije jedini cheat koji mu je potreban, definitivno mu je potrebna neka ozbiljna bunny hop skripta. Ovdje je generalno sve odlučeno, ali hajde vidimo da li će pobediti naš osumnjičeni ili ne, ali mi deluje kao da je ovaj meč već završen, iako imaju cheatera u protivničkom timu, ili on ne cheatuje dovoljno dobro, ili njegov tim prosto ne igra dovoljno dobro, ovaj. Pokušaj nekih sjajnih fleševa. Uspeo je dva put da flešuje zid. Svaka mu čast. Uspeo je dva put da flešuje zid. Pokušao je da baci flash tako da flešuje protivnika, ali i prvi i drugi put mu nije uspelo. Uspeo je da uzme kill do duše. Da li će CT igrači uspeti da uzmu ovu rundu? 2v3. Diffuse krenuo. Diffuse krenuo, može li ga zaustavi? Može! To je to! To je kraj runde. Bez obzira na to kako odu killovi, ovo je bio kraj runde. Uspeo je, mislim, u posljednjim trenucima da spreči Diffuse naš osumnjičeni sa svojim jednim preostalim healthom. Ide ponovo okršaj, dva alfa mužjaka retardiranosti. Jedan AWP, drugima kalaš. I hoće li povući? Neće. I dalje će se obojica gledati kroz zid, čekaju jedan drugog da pikuje. Ali nijedan od njih neće pikovati i da. Da, povukli su obojica. Stamp ubije jednog. Može li drugog? Ne može, naš osumnjičeni tu pobedio i uzeo i drugi kill kojim se završava ovaj Overwatch. Nije imao aim assist, nije imao definitivno other external assistance, videli ste onaj pokušaj bunny hopa i definitivno možemo da kažemo da je imao VH, tako da ćemo ga za to optužiti i idemo dalje. Naš drugi osumnjičeni igra na DAS dvojici. Mapa koja je nekada bila poznata po količini cheatera koji ima. I naš osumnjičeni ubija, a ne, to je bio njegov saigrač, izgleda da ovde nije samo jedan cheater u pitanju, da, ovaj put naš osumnjičeni ubija protivnika kroz vrata, prvi kill je uzao njegov saigrač, naravno kroz vrata, i drugi kill je uzao The Suspect. Imaju sigurno dva cheatera u timu i oni svakako gube, 10-6 za CT igrače, tako da moguće su sad tek upalili cheat, ali nije nemoguće ni da CT igrači čituju, ipak je to matchmaking. Zna gde je njegov protivnik i sačekao ga je. Onda i drugog, onda i trećeg, 3 kila za našeg osumnjičenog, vrlo očigledno ima VH. Ne znam da li sam to napomenuo, odmah se to videlo i čim je počeo ovaj Overwatch, ali eto sad zvanično da kažem. Ovaj čovek ima VH, aim assist nema, other external assistance nema. Ali hajde da vidimo da li će
još nešto zanimljivo da uradi. Hoće, uzima 4K u ovoj rundi. Dva CT igrača su ostala na CT spawnu, prosto ne žele više da igraju protiv ovih ljudi. Kad igrate protiv ovih ljudi koji vas pucaju kroz zidove i kroz vrata, prosto najpametnija vam je stvar da ostanete na spawnu i bojkotuje ih, ili da izađete iz igre ili tako nešto u tom smislu, jer vi da ste pro igrač, a onda je jako loš, on svakako ako vas vidi kroz zidove i vrata će imati ogromnu prednost i najpametnija stvar je samo izaći i da ne gubite vaše vreme. Mislim da možemo završimo sa ovim Overwatchom. Generalno videli smo da ima VH, prosto isti kao onaj u prošlom Overwatchu koji je takođe imao očigledan VH, ali nije imao aim assist i tako te neke gluposti. Idemo zato na našeg trećeg osumničenog koji igra na cashu. 1-0 je rezultat, on ništa nije uradio u prvoj rundi. Vidimo da li će da uradi nešto u drugoj. Uzeo je samo Deagle i Pancir. To je uvek veoma loš znak kada neko ima novca i uzme samo Deagle i Pancir. Mislim da ima VH. Da, ovo je očigledno da ima VH. Prosto, hoće li se okrenuti? Ubio ovog? Hoće. Ali kao da nije znao da je tu. Da li je to... A da, ima VH. Okej. Zato što na trenutak sam pomislio, okej, možda nema... A onda kad je ubio ovog i sad kad je pucao ovog, da, definitivno ima VH. Ovo isti čovek u tri Overwatcha, pošto se bukvalno isto ponaša kao ovi. Nema nikakvu kretnju, očigledno vidi ljude kroz zidove i ne zna praktično ništa više od toga. Osim da namesti nišan i da ih puca u skladu sa time. Meni je genijalno što mu se trese ovde ruka kao da ima Parkinsonovu bolest. Bacio je AWP da bi uzeo scout. To je uvek taktički sjajna ideja. Bacite pušku od 4750 da uzmete pušku od 1700. Sad izgleda da ga je apsolutno ne zanima da li će ga neko provaliti ili ne. Što je u neku ruku vredno poštovanja. Znaš, ako ćeš da čituješ, makar budi u fazonu, ok, ja čitujem, šta ćete da uradite povodom toga. Najgori su oni likovi što čituju i onda vas ubeđuju kako oni zaista znaju da igraju, a vidi se da ne znaju. Op, šta je ovo? Spin bot u protivničkom timu. Naš osumnjičeni se iznervirao i izašao. Protivnici imaju spin botu, igrača koji ima spin bota u svom timu i oni svakako gube runde. Koliko smisla ima ovaj meč? Ovo je budalaština. Postoje mnogo bolje opcije od matchmakinga. Nemojte igrati matchmaking. Ja sam Ljuba, hvala vam što gledali, nadam se da ste uživali, hvala vam što lajkovali, komentarisali i prijavili se na ovaj kanal, a mi se vidimo sledeći put.